Pa, pre... Anka, ti za to vreme, ajde, završi. Dobra, dobro, neću učinati. Da zovem, ne? Da, ajde. Neco! E, vlažni smo mogli. Oću, dva prsta, čuješ, i dva prsta, obavezno. Ana, pazi, brak. Ajde, čuvaj tu, zato što ne... Samo čuvaj. Da niko ne uđe. Ja, kad se ušikaju... Ma znam, dva prsta i to, čekaj, samo de, Đole, jebem vas. Evo su, čekaj. Dva prsta, ja tako kad se previše ušikam, dva prsta. Ja ću, samo da... Čekaj. Ja, ti, čekaj sekund. Ajde, nisam videla kolom. Čio? Evo te... E, ajde bre, beži ti tamo, neco. Ne kradi šta go... Brate, obrisat će, pusti ga, pijanje do jaja. Ne uzmi se, obrisat ću ja. Kako je tu ljubav? Daj do nas. Brate, pijanje do jaja, ne znam šta radi. Znači, samo ga pusti, brate, jebo. Sanja! I recimo posle, samo dva prsta da se ispovraća i da ide da se tušira. Veruj mi, prekucaj. Prekucaj. Sam, bez dva prsta. Kaki je povrć? Kaki je povrć? I sad smo rekli, dobri se, pa da obereš. Kaki je? Da. Ane Bulatović! Šta će, brate, cirke, ja te prekucu. Prekucu. Eva, Petar, Marija, Boj. Ovo, sve vidi, ovo zoomira kamera. Da. Zumirali su kad sam pisala. Ja popio ludak, pošli put kad se napio nije bio lijepo pijen, brate. Ne, prekoči. Bio je cirke, sad sam je zvalio da... Ovo je sad. Ovo je, brate. Ljudi mala, da ti da varimo kilogram. Ovo je li ti? Pamrti. Moraš malo pamrtiš. Ćemo da jedemo kremić. Te krem još da pojedem sve. Ja sam gladna i boli me zub mnogo, moram da nađem mleka. I ovdje. Sisaljka, znaš ona sisaljka za pljuvačku? Sisaljka. Slušaj. Slušaj. Ko će bare me? Slušaj. Ne rada slušaj me. I ta sisaljka je kada pritis... Ja par sisaljka. Aha. Glupe, volim da bacim glupe fore kad sam cirke, gledaj. I ovaj, i znaš kada se pritisne na kožu, mislim kada uhvati kožu, a ne pljuvačku, čuje se... Čuje se kao maca da mjauče. I ja sam, pošto mi sad vremena drko zub, i ja sam, meni bilo dosadno, ja sam sam... Pa... Jel ovo radio si tu? Kažeš drko zub. Ja to znam više moja. Što ovi radili? Fuck yeah! Da. I šta je radio? Da? Ni? Molim. Daj mi nož. Da se prekodiš. Ne, daj mi nož da jedan krem. Dođi malo. Može se dere ovo? Ne, da svađaju se, razno razne. Samo da car ne udara tamo zidem i neko pada. Sad, sad će. Polako, čekaj čupi. Naravno da skupljamo. Čekaj da suga se svetlo, onda kreći njegov termin. Aleksandra se dere na Filipa iz... Sad će Filip da se razvodi da jebe majku i ono to. O kurvo, tata, mama. Kaj, karam ti ovo, karam ti onog, brate.